Sedma molitva. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, Spasitelju moj, daruj meni nepotrebnu sluzi svome skrušenost i prosvećenje, da bih prosvetivši se srcem sa umilenjem lio suze u čistoj molitvi i da bi ti malobrojnim mojim suzama izbrisao rukopis grehova mojih i radi maloga plača moga ugasio oganj koji gori u meni. Jer ako mi daruješ, vladiko, da plačem ovde, to ćeš me tamo osloboditi od ognja neugasivog i plača večnog. I mada znam, dugotrpeljivi i čovjekoljubivi gospode, da svakog dana i časa bezmerno grešim, opet se nadam da će tvoja blagost i dugotrpeljivost pobediti moju zlobu i gorčinu. Kada majka bolom svoga srca pobeđuje nepoštovanje svog sopstvenog deteta i ne može da ga prezre, to neće li tvoja blagodati blagost, milostivi i dugotrpeljivi gospode, pobediti moju zlobu i pomilovati mene grešnoga? O blagoljubivi gospode i Bože milosti, spasi me od lukavih pomisli strašnoga neprijatelja, koji svakoga časa odlači i okiva moju dušu. Neizrečena sila tvoja, Hriste, koja je zabranila talasima morskim, neka zabrani demonu, neka mu onemogući dejstvo i odagna daleko od mene sluge tvoga. Svakoga dana on mi obnavlja zamke i žudi da ovlada raslabljenim mojim umom i da me udalji od tebe i božanskih zapovesti tvojih. Ali, vladiko, mnogo milostivi gospode, oteraj od mene nedostojnog sluge svoga i prognaj ovu veliku zmiju sa svim njenim lukavim i zlim mrežama, da bih čistom dušom pevao i slavio tebe sa bespočetnim tvojim ocem i sve svetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Osma molitva. O Hriste, bezgrešno jagnje, ti si po svojoj slobodnoj volji krst pretrpeo, zaklan bio za spasenje nas grešnih i netruležno primio telesnu smrt da bi spasao palu prirodu našu. Bio si mrtav da bi svetu živote darovao. Umrtvio si smrt i kao lišće rasturio si adsko gnezdo. O dažde nebesni, neocenjivi biseru, živonosno grožđe, što točiš sladu spasenja, istinita i nevečernja svetlosti, reči očeva, premudrosti i silo Boga i Oca, sijanje slave njegove, nepostižni Isuse i neispitani Hriste, jedini čovjekoljupče, izli na mene grešnoga tvoju veliku blagodat i primivši moju molbu, očisti mnoštvo bezakonja i grehova mojih. Ne osudi me nepopravljivog i u drugom dolasku tvome, kada budeš sudio celome svetu, ne reci meni žalostnome, šta si ti pretrpeo mene radi? Ni maloga trpljenja nemam, ja okajani. U onaj strašni i užasni dan reći ćeš, gospode, nama grešnima, vi ljudi dobro znate šta sam pretrpeo ja radi vas. Ja, Bog, radi vas sam se ovaplotio, vidljivo obitavao na zemlji, radi vas sam trpeo glad i žeđ, trudio se. Radi vas sam bio gonjen i zasipan kamenjem. Ja, bezgrešni, radi vas sam šamaran i pljuvan. Ja, bestrasni, radi vas sam pretrpeo sramnu smrt. Radi vas sam bio proboden kopljem, napojen žuči i sirćetom i pri takvim stradanjima prikovan na krstu nisam se gnevio. Porugan nisam proklinjao.
ja, vladika, bio sam od svih više okrivljen i sve sam to pretrpeo radi vas da bih vas učinio nebesnima i svetima. Carstvo nebesko darovao sam vama, sve vas nazvao braćom, prineo na dar ocu svome, poslao duha svetoga. Šta ste vi, ljudi, pretrpeli radi mene? Šta ću na to reći ja, okajani, lukavi, grešni, oskrnavljeni? Mučenici će tada ukazati na svoje rane, na mučenja, na odsecanja delova tela, na svoje trpljenje do kraja. Podvižnici će ukazati na svoje podvižništvo, na duge postove, molitve i bdenja, na suze, na svoje trpljenje do kraja, a ne na zbiranje zemnog blaga. A ja, lenji, grešni i kriv, na šta ću ja ukazati, osim na svoje stidne plodove stomaku gađanja, slastoljublja, mnogo grabljivosti, nerada, sujete, netrpeljivosti. Ako zatražiš, Gospode, od mene račun za ono vreme koje mi je bilo dato za pokajanje, to kakvo ću ja dati opravdanje? A ako me podvrgnu ispitivanje za praznu reč, za lukave misli, rasuđivanja, to kakav će strah i zbunjenost obuzeti mene bednoga i kakvo će zatim uslediti mučenje? Poštedi, Gospode, poštedi, čovjekoljupče, poštedi jedini blagi i milostivi i ne kaži da sam nedostojan milosti tvoje. Nemoj me kazniti u jarosti svojoj. Ne pominji pređašnjih bezakonja naših. U nas je sram na licu jer ti zgreši smo. Seti se, Gospode, da je milost tvoja do veka, od kolena na koleno, na svim ljudima tvojim. Seti se da si ti postao za sve nas pribežište i spasenje. Smiluj se i pomiluj me po velikoj dobroti svojoj. O ti koji podižeš pale i lečiš nemoćne, podigni bednu moju dušu, raslabljenu od lenosti i nerada. Moja bezakonja su velika i silna, množina mojih grehova je neizrečena, a moja molitva nemoćna. Žestokost mi je osušila oči, da nema suze da kapne. Moji telesni prohtevi nagone me da stalno tražim izvinjenje za svoje grehove, a neprijatelj me gura na put pogibije. Ti, vladiko, znaš moju grešnost, a znaš i koliko lukavih predrasuda vojuju protiv mene. Vidiš preveliku vražju zlobu uperenu protiv mene. Pomiluj me po velikoj milosti svojoj i spasi me blagodaću i molitvama sve prečiste vladičice naše Bogorodice i svih svetih tvojih, zato što si blag i čovjekoljubiv, Gospode Bože naš. I tebi slavu, blagodarnost i poklonjenje uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i sve svetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i svagda i vekove vekova. Amin. Deveta molitva. Čovjekoljubivi Isuse Hriste, Bože moj, nadajući se na tvoju milost, molim te, ne postavi me sa leve strane sebe i ne reci mi, amin, govorim ti, ne poznajem te, nego po svojoj blagosti daruj mi neprestane suze, skrušenost i smirenje i očisti srce moje strahom tvojim, primanjem tvojih svetih, prečistih i životvornih tajni, da bi se ono pretvorilo u hram blagodati tvoje. Jer iako sam mnogo grešan i nedostojan, neprestano kucam na tvoja vrata, iako sam neradan i lenj i nebrižljiv za svoje spasenje, ipak idem tvojim putem. Spasi me radi milosti svoje, zato što si blag i žalostiv na sva dela svoja. I tebi neka je slava vavek. Amin. Deseta molitva. Vladiko svih, Gospod Isuse Hriste, budi mi pomoćnik, zaštiti me duševno nemoćnoga, da bi se izbavio od mrske i grehovne razvraćenosti,
da bih postao slobodan od okova greha, da me ne bi zloba davila i da mnome kao zarobljenikom ne bi ovladao po sili greha neprijateljski demon, nego neka dođe k meni carstvo božanstvenog i svetoga duha Tvoga, da bi se udaljile od mene zle strasti koje sada caruju u meni. Jer Ti si Bog milosrđa i čovekoljublja i darova i Tebi slavu uznosimo sa bespočetnim Tvojim Ocem i presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. 11. molitva. Pomiluj, Gospode, one koji me mrze, zavide mi ili zlo govore o meni. I neka niko od njih ni u ovome veku, ni u budućem, ne trpi ništa zlo zbog mene nečistoga, nego osveti ih milosrđen svojim i pokri ih blagošću svojom, o sve blagi. 12. molitva. Gospode, vladiko života moga, ukloni od mene duh nerada, mrzovolje, vlastoljublja i praznoslovlja, a daruj mi sluzi Tvome duh celomudrenosti, duh smirenosti, duh trpljenja i ljubavi. O Gospode, Care, daj mi da vidim svoje grehe i da ne osuđujem brata svoga, jer si blagosloven u vekove vekova. Amin.